Decembar i januar su meseci u kojima se najviše slavi i nakon kojih mnogi novčanici ostanu prazni. Devet krsnih slava, dve nove godine i Božić mladima donose radost, veselje i zabavu, a starijima glavobolju kako da obezbede financije za uvek bogata srpska slavlja. Pitali smo Ivanjičane koji je njihov recept za preživljavanje. Slušaj, mi smo na selu mučenici. Druga stvar, penziju imam 14.900, što su obećali da će da povećaju, nisu. Živim od poljoprivrede, a ulažem od penzije poljoprivredu. Radi se mnogo, brate. Radi se, svi radimo, a ja radim i u penziji, malo radim još tako da se to nakrpi. Borim se nekako, moram teško, ali moram. Šta me kom pita? Pa jel ti teže nego drugih meseci? Pa malo teže, zato što mnogo slava, pa Nova godina, pa Božić, pa moja slava, pa eto ti, sve ti je to tako. Ne slavim ništa, bolesna sam, lečim se, karcinom dojke, hemoterapije, ova kako se zove, zračenje čekam. Ne slavim ništa, živim koji svaki dan. Finansijski teško, ali pomaže mi ćerka i pomaže mi bivši muž. Kažu, premešaš jednog mjesta na drugo. Negde puštiš ček, negde nešto zadužiš, pa kad stigne penzija, onda razdužiš i tako okrećeš celu godinu. Srce krpim kraj s krajem. Ja mogla bi ono što kažu, imam decu, hvala Bogu, pa mi pomažu. S obzirom da su plate male i nikakve, ali čovjek uvek ostavi i za slavu svoju i kad treba negde da ide da bi mogao da kupi i da funkcioniše. Svak prema svojim mogućnostima, znači pokrivaš se onoliki koliki ti je jorga, toliko se širiš, prema tome ja mislim da tako svi. Ali teško, ali uvek ima, naći se sa strane nešto ovdje i tako. Ja imam jednu slavu, slavim i ja idem kod drugih, ali to je skromno, ne idem mnogo, tako da nemam problema nikako. Pa Božić slavim, ono, ne, ni to nije mnogo, pošto nas dva muškarca u kući, nemam potrebe za nekom glamuroznom, tako da eto. Kad dođe plata i kad dođe zadnji mjesec, ne znam šta sam uradila i kako sam se izborila, ali eto. Je li bolje sad nego što je bilo ranije? Nije bolje, kakvi bolje. Gore. Ja mislim ovo sve gore i sve će gore da bude, nije to samo sad. Sve će ovo gore da bude. Da su cene bile jeftinije, da su bile bolje, ne znam. Samo velika je moda. To moda je velika. Od penzije, ali može se živjeti? Šta imam srce 22.000, 35 godina radnog staža. U punu sam penziju otišla. Otišla sa 4.000. Znači sad se preživjava uz pomoć? Deteta. Eto. Jel mislite da su januar i decembar negde najteži meseci finansijski u godini? Pa mislim da su, stižu i razne dažbine, porezi, nameti i tako slavlja, Nova godina, Božić. Mislim da je najproblematičnije premostiti to, ali preživljava se, niko još nije umro. S obzirom da sam penzioner, mene su isti mjeseci kroz celu godinu. Ako ne radim nešto dodatno, ne može ni da se preživi. Da li je ovo možda najteži mjesec kada je reč o finansijskoj situaciji? Baš to je najteži, ko rasporedi, jeste, ali šta ćeš? Jel vi uspavate da rasporedite? Pa uspevamo, šta, nismo navikli na mnogo, ne. Koliko ima, tako je. I šta mislite, koji su najteži ovako mjeseci za preživljavanje? Da vam kažem, ja se borim, ja ne osjećam.